Ponovo smo u studiju, a sa nama je još jedna sjajna gošća koja će vam pomoći da shvatite sve probleme vaših najboljih prijatelja, vaših ljubimaca. U pitanju je Klara Ćurčin, veterinar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Pardon. Evo, sada smo već vidjeli da će danas biti vrlo topao dan, 38 stepeni, tropske temperature, kao da nismo u Srbiji, nego u nekoj tropskoj zemlji, na moru možda ili nešto tako, a naši ljubimci naravno isto sve osjećaju kao i mi, s tim što se vjerojatno mi malo bolje nosimo sa tim. Kako ljubimci reaguju na ove vrućine i generalno lutalice? Vidjeli smo i u prethodnom periodu da je bila kampanja da se daje lutalicama vode, eto, i apelujemo i ovim prilikom naravno da ljudi sipaju vode u neku posudu jer stvarno ove vrućine su velike. Pa jeste ovo neka vrsta elementarne nepogode za životinje, s obzirom da se nisu navikli, jer nije bilo adekvatnog vremenskog perioda da se polako priviknu na ove visoke temperature. Ovo što se tiče životinja koje žive na našim ulicama jeste trebalo bi biti malo humaniji i davati im makar malo izvora vode, ako ne i nešto drugo. Realno, koliko god je moguće, trebalo bi ih zaštititi, a što se tiče naših kućnih ljubimaca, oni su čak previše možda čak i zaštićeni, jer žive u našim klimatizovanim prostorijama i onda izlazak na ovakve temperature, prvenstveno na ovakvu vlagu u spoljnoj sredini, može za njih da predstavlja ozbiljan šok. Prema tome, trebalo bi voditi računa o tome da se ne izlazi odmah direktno iz prohlađene prostorije, već da ima koji minut da se priviknu na neku međutemperaturu, tako bih rekla. Trebalo bi gledati da se ne vode napolje po direktnom suncu, kao što se i nama preporučuje da između 10 i 4-5 sati nema nekog ekstremnog kretanja po direktnom suncu, da se šetnje skrate, a prosto i da ne bude previše velike aktivnosti, znači nekog istočavanja, jurenja lopte, iz prostog razloga što se njihovo telo vrlo lako pregreje. Naravno, u ovom slučaju pričamo o psima koji se izvode napolje. I da se oni ne mogu znojiti. Odavanje temperature, povišene telesne temperature je isključivo samo preko dahtanja i preko jastučića koji su naravno u kontaktu sa izuzetnom vrelom površinom, pa je to praktično neizvodljivo. S obzirom da kod njih može da se desi ili sunčanica zbog direktnog sunca, zbog uticaja na centar za regulisanje telesne temperature i među ostalom druga stvar koja može da se desi jeste i problem toplotnog udara zbog otežanog odavanja povišene telesne temperature. Oni u svakom slučaju su malo manje aktivni i to treba poštovati. Ne možete na 40 stepeni da jurite loptu kao što ste jurili na 25. A samim tim preporuka je da se smanji malo količina i hrane, 5 do 10%, s obzirom da se manje kreću, naravno manje se i troši energije. I prilikom šetnje obavezno nosite vodu sa sobom. Da li ćete prelivati ljubimca, da li ćete usput dati malo da popije ili onaj višak dati malo lutalicama, to je sad već na vama. A kada se desi da dobije toplotni udar ili sunčanicu naš ljubimac, šta se onda dešava? Koji je lek? Jel treba neki lek da im dajemo ili jednostavno nešto kod kuće, voda, da se odmori par dana? Za početak, znači ako primetite... Kako uopšte da primetimo da neko ima? Počinje tako što kreće sa nekim smanjenim kretanjem, sa pojačanim dahtanjem. Nažalost, ti procesi obično idu vrlo brzo. Ako primetite nešto od toga i ako je previše
topla životinja na sam dodir, možda je najbolje vratiti se kući, pokušati ne baš vrlo stresno ohladiti, znači ne potopiti bukvalno životinju u hladnu vodu, ali poprskati, možda zaviti sa nekim vlažnim čaršavom, pokušati ohladiti. Ako to ne uspeva, onda obavezno otići kod veterinara zato što štete mogu vrlo brzo da nastanu i posledice mogu da budu vrlo ozbiljne, čak i pogubne. Jer povišena telesna temperatura, ono što sam malo prije rekla, jako teško se odaje i neko kućno lečenje, nažalost, u ovom slučaju ne može da se izvede. Naš cilj je tada ohladiti jedinku kako god znamo i umemo. I to je pretežno intravenska infuzija, razni načini hlađenja životinje, ali uvijek je preventiva najjednostavnija. Znači, nemojte očekivati od vašeg ljubimca da sad trči maraton. Koliko je to toplo tlo koje se naravno zagreje tokom ovako visokih temperatura može da bude loše za šapice naših ljubimaca? Jako, znači možda dođe do opekotina, možda dođe do povrede jastučića, može da dođe do psihičkog problema kod jedinke da ne želi da hoda zato što je to vrelo. Ono što obično preporučujemo, znači probajte sa vašim dlanom. Ako je trotoar, asfalt, beton, površina kojom se hoda topla za vašu ruku, zamislite kako je vaše životinje. Možete vrlo jednostavno napraviti neku minimalnu izolaciju. Ne morate kupovati neke fancy kreme za mazanje šapa, ali možete u bilo kojoj apoteci da kupite običan vazelin pa s time premazati. Postoje po pet shopovima, mogu da se kupe razne cipelice, patikice i tako dalje. Imate čak i lepih starki za takvu vrstu. Međutim, ako to životinju niste učili u samom startu kao mladu jedinku, onda ćete teško odraslom kućetu od 7-8 godina da obučete starke na sve 4 noge. Već smo pričali o situaciji kada vlasnici idu na more i gde ostaviti gde oni ostavljaju njihove životinje. Ali kakva je situacija kada ih vode sa sobom na drugu destinaciju, na more, sada imaju ovi pasoši za ljubimce i desi se ponekad da ljubimci ne podnose putovanja. I onda je neophodno da im se da onaj lek za povraćanje. Kakva je tu situacija? Prvo ne bi trebali u startu da se razmisli o tome ako životinje ne može ili ne ume da putuje, ako nije naviknuto na kretanje, ne bi trebalo odmah se zaputiti na put od 1000 kilometara. Pre toga biste se trebali malo voziti po kraju i prosto naviknuti životinju da ne kontroliše vozilo i ne kontroliše kretanje sa svojim centrom za ravnotežu. Postoje pravila kako se životinja prevozi. Da li mali, da li veliki pas. To nema nikakve veze sa time koliko će vam prljati auto ili ne. Ako idete po Evropskoj uniji, onda morate da proverite kako stoji zakonska situacija sa prevozom životinja i kako to treba pravilno izvesti. Ono što je najbitnije, životinje treba obezbediti prostor dovoljan. Nije adekvatno da vam bude kraj nogu uz uključenu klimu. Kod nas se često viđa da životinje se voze slobodno, ne bi trebalo. Ako smo mi vezani pojasom i oni trebaju bezbedno da putuju. Prema tome nema tačkaranja i šetnje po kolima. Trebalo bi, što se tiče vožnje, da pravite češće i veće pauze.
Pas bi trebao uvek da bude na povodcu, jer uvek postoji mogućnost da tamo negde u nekoj šumi postoji neka veverica koju treba pojuriti i propade vam put zbog toga, ili ćete baš dosta da se zadržite ili ćete definitivno da izgubite svog ljubimca. A što se tiče lekova protiv mučnine, može da se koristi. Kod njih se mučnina javlja isključivo iz razloga nemogućnosti kontrolisanja centra za ravnotežu i na to treba praktično uticati. I postoje lekovi koji su isključivo namenjeni psima, koristi se po telesnoj težini, a može da se nađe u većini veterinarskih apoteka i čak i u pet shopovima, pošto nisu svi lekovi, nego mogu da se koriste i kao preparati za ublažavanje nekih i drugih problema. I preporuka je da se uvek isproba pre puta. Ako makar ne i par meseci, ali makar par dana, da znate kako će vam životinja odreagovati, da ne bude problem zbog neke alergije ili zbog nečeg usput, pa onda jurite negde veterinara, posebno u inostranstvu. I možete da koristite neke lekove koje su u upotrebi za ljude, međutim za to, za doze, za vrstu leka, trebalo bi da kontaktirate veterinara. Dakle, postoji mogućnost da će se desiti neke nuspojave za koje nismo svesni. Naravno. Da li su ta putovanja stresna za životinje? Pa ako životinja nije naviknuta za biti u vozilu duži vremenski period, da može da bude određena vrsta stresa. Međutim, većina kućnih ljubimaca je naviknuta na vožnju i ako je tu vlasnik, onda tu nema nekog većeg problema. Ne bi bilo loše proveriti kada se kreće na put, pre toga gde su pet-friendly plaže, gde su pet-friendly restorani, jer nije baš uputno da odete na 10 dana odmora, a da svog ljubimca ostavljate u toj nekoj hotelskoj sobi ili negde zatvoreno dok vi se šetate ili ne možete na neku plažu. Neki ljubimci vole vodu, neki ne vole vodu. Ako ne voli, nemojte siliti. Ali budite oprezni na plaži, znači hlad, dovoljno vode i posle slane vode obavezno ispiranje sa slatkom vodom. Sada ćemo govoriti na jednu malo drugačiju temu, a to su legla štenaca. Dešava se često, naravno ima više štenaca, 5-6 na primjer, ali jedno je, da kažemo, na izgled zaostalo. To jest, najmanje jede, ostali štenci ga, da kažemo, maltretiraju. Šta onda uraditi? Kako uopšte da sredimo tu situaciju? Ta situacija može da bude ponekad ozbiljna i za to ponekad treba pomoć veterinara. Međutim, ako je porođaj protekao uz kontrolu veterinara, onda će vlasnicima novih bića na ovome svetu biti već rečeno da će možda biti nekog određenog problema. Ali kao 13. prase, uvek morate da vodite malo više računa o toj jedinci. Jeste slabije, možda se slabije kreće, možda manje jede. To znači da ili ćete posebno brinuti o tome da to štene stavljate na sisu majke tamo gde ima više mleka, ili ćete brinuti o tome da ovi drugi ne odguraju, ili će se dodatno prihranjivati. To sad već zavisi od toga na šta se vlasnik legla odluči, ali u svakom slučaju tu ima puno posla i treba to raditi redovno. Nema spavanja. To se sve radi na 2 sata u početku. Kasnije to može da se prolongira
da bude veći vremenski razmak između dohranjivanja, prihranjivanja, zavisi ko kako to zove. Međutim, obično ta jedinka ima možda i neki određeni zdravstveni problem. U većini slučajeva ne, prosto je manje bilo u toku razvoja u materici, ali ne treba isključiti da tu možda postoji neki urođeni zdravstveni problem. Da li je dobro da, na primjer, iz tog legla izvučemo to štence i, da kažemo, odvojimo ga od legla ili bi trebalo da ostane tu? Pa, trebalo bi da ostane, zato što socijalizacija te jedinke počinje od momenta rođenja, a kasnije, ako se izdvoji ta jedinka, prosto telesna temperatura majke je neophodna, braće, sestre su neophodne, dodir je neophodan. Ako se izdvoji ta jedinka, kasnije to može da bude vrlo izražen psihički problem. Nažalost, moramo i na tu stranu da mislimo. Behavior problemi kod kućnih ljubimaca postoje i počinju sve od rane socijalizacije. Koliko je bitna vakcinacija i čišćenje od parazita? Često postoji slučaj da, na primjer, u nekim, da kažemo, negradskim mestima, da ljudi jednostavno to kao ako preživi, nije bitno da se vakciniše, prošlo je 3 meseca, nema veze, kao preživeće. Da li je vakcinacija bitna sada da stavimo tačku na tu priču? Naravno da je bitna, znate, Sparta možda je u neku ruku zakon za neke stvari, međutim, mi ne možemo baš uvek da odlučujemo toliko spartanski, hoće preživeti, neće preživeti. Nebitno da li pričamo o gradskoj sredini ili o ruralnim sredinama, zaštita od zaraznih bolesti i preventiva od crevnih parazita je neophodna, jer imamo dovoljno nekontrolisanih jedinki, imamo dovoljno parazita da to može da ugrozi jedinku, posebno u fazi rasta. A ono o čemu se malo priča jesu senior jedinke u bilo koje kategorije, da li pričamo o mačkama, da li pričamo o psima ili o nekim drugim vrstama životinja. Kada počinje da opada životna snaga, telo postaje osetljivije na neke bolesti, viruse, bakterije, parazitske i treba dopunski dati zaštitu, jer svi mi naravno želimo da naš ljubimac bude što zdraviji i da živi što duže. Da bi se to desilo, morate raditi dosta na preventivi. Kod nas postoji po zakonu jedino zakonska obaveza za vakcinaciju i vakcinacija protiv besnila. To bi trebalo da se radi na godišnjem nivou. Mi obično kažemo vlasnicima da je besnilo zakonska obaveza, zaštita od zaraznih bolesti je moralna obaveza vlasnika. Niko nikoga ne može ni na šta da natera, ali realnost bolesti, hepatitis, leptospiroza, zarazni kašalj, posebno što je trenutno vrlo aktuelan u našem gradu, je vrlo realna i može da se ozbiljno smanji ako radimo redovnu vakcinaciju. Dešava se nekada da kada životinje popiju pilulu protiv parazita, da povraćaju nakon toga. Zbog čega se to desi? Eto, čisto da informišemo naše gledalce ukoliko su se susreli sa tom situacijom. Kada pričamo o dehermetizaciji, prvo treba ga raditi redovno. Drugo, postoji određena preosetljivost određenih jedinki na neku od vrsta tableta. Prema tome, ako se desi neka vrsta nuspojave tipa povraćanja, treba sledeći put promenuti preparat, ali ne mora da znači da je samo to razlog.
Ne treba davati neposredno posle aktivnosti, ne treba davati neposredno pre aktivnosti, na primjer šetnja, igra, skakanje. Neke tablete se predviđaju da se daju sa hranom, posle hrane, neki na prazan želudac. Znači, treba čitati uputstvo za upotrebu i treba slušati savete kada se kupuje tableta, kada se kaže ovo se daje ovako, ovo se daje onako. Ako je to pravilo da bez obzira koja je vrsta tableta, bez obzira kada se radi, onda ne bi bilo zgoreg napraviti možda neki ček što se tiče digestivnog trakta. Gastritis se smatra, naravno pričamo o vrlo blagom obliku gastritisa, smatra se normalnim za ljubimce koji žive u urbanim sredinama, samo isključivo iz razloga načina života. Prema tome, to nije nikakva greška, ali o tome treba voditi računa, jer to kasnije, ako to duže traje, može da napravi i određene zdravstvene probleme. Nažalost, ta nezgodna tableta za gliste mora da se daje redovno, jer mi imamo dosta parazita na našim ulicama i to bi trebalo da se radi na osnovu preporuke veterinara, jer lokalni veterinar najbolje zna lokalnu situaciju sa parazitima. Da li je neophodno životinjama nekada dodavati dodatke te ishrani? To možemo i da povežemo sa ovom pričom sa tim štencima koje su, na primjer, manje razvijeni u leglu. Da li je njima to potrebno? Da, ali ne treba preterivati. Kao što se nama preporučuju razni lekovi, to jest pomoćna lekovita sredstva za dizanje imuniteta, pa ova vrsta minerala, ona vrsta vitamina. Zavisno od toga kako se hrani životinja, može da se preporučuje određena vrsta i zavisi šta se traži. Ako želite, recimo, lepu sjajnu dlaku, onda treba uzeti nešto što je preporučeno sa naglaskom vitamina za bolji izgled kože i dlake. Ako želite povećanu količinu mišićne mase, postoje preparati za aktivne jedinke. Ako je jedinka senior, onda treba podržati zglobove. Naravno, to su sve lekovita pomoćna sredstva i to bi trebalo da ide uz konsultaciju sa veterinarom. Ne bi trebalo da se uzima na pamet i molim vas uvek koristite, pročitajte uputstva za upotrebu, to tome služi. Dešava se često da naše životinje imaju pojačano baljenje, to je salivaciju, se tako zove. Zašto se to dešava? Nekada se javi i crvenilo oko usta. Je li to neka bolest konkretno i da li je neophodno odmah da se jave veterinaru ili da pokušaju nešto sami? Ako se pojačano lučenje pljuvačke javi naglo, neposredno posle jela, onda verovatno nećete stići do veterinara. Znači, morate sami da gurate u usta, ruke, da proverite da li postoji kost, kamen, granula, šta god zaglavljeno. Ako se to događa povremeno ili u određenim situacijama, treba se zabrinuti. Nije hitna intervencija, ali treba proveriti zašto se to događa. Može da bude više razloga. Može da bude problem nemogućnosti gutanja, pa to nije pojačano lučenje pljuvačka, nego normalno, samo ne može da se proguta. Druga stvar može da bude pojačano lučenje iz prostog razloga sušenja, tako reći, usta, ali realno najčešće se događa zbog problema sa desnima i sa zubima. Praktično parodontoza kod njih je isto vrlo izraženi problem
i ne bi bilo loše o tome voditi računa. Naša preporuka je da kućni ljubimac 1 do 2 puta godišnje ima jedan prosečan klinički pregled. Da li je to povezano sa vakcinacijom ili je povezano sa nekom totalno drugom stvari, i onda može da se ukaže na problem. Ako se ukaže na problem, onda bi to trebalo da se reši u neko dogledno vreme. Hvala vam puno na gostovanju i na svim informacijama. Sigurno sam da su bili značajne za naše gledaoce.